o sistematskom uništavanju tragova iz daleke prošlosti koji očigledno drmaju temelje zvanične istorije, svedoči iskustvo poznatog speleologa Todora Pešterskog. Gledajući dokumentarac iz 2001. godine pod nazivom Prolazak keltskog konjanika, zainteresovao se za interesantnu megalitsku strukturu koja je prikazana. O ovoj govori naš poznati književnik, publicista i novinar Raša Popov. Stvarno iznenađujuće ovo kamenje. Ej, da mi je tu doktor Milorad Stojić, taj naš princ arheologije, on bi umeo da mi objasni. Ili bar da pretpostavi, ja ne mogu ni da pretpostavim. Prirodno ne liči da eno ima rupak, to je slagano izgleda. Ovde kao da je nasipano, da nije to deo neke keltske tvrđave. Da obiđem malo ovo, gledaj, ovde neka rupa ima. Da nije to lisičija jazbina. Kod Kelta je lisica poštovana životinja. Nijedan drugi narod nije poštovao lisicu. A Kelti su smatrali da lisica odnosi ljudske duše na onaj svet. Ali to je mnogo nešto izgrađenije od lisičijeg rupljenja rupe u planini. On pravi zidani hodnik. Tu mogu ljudi da prođu. Da nije to neki ljudski put prema podzemnom carstvu. Ovo stvarno nije prirodno naslagano, ovo je evo nadsvođeno, stvarno. Ček da vidim dalje, evo ovde imam prave stepenice, evo mogu kao zec da se popnem ili kao veverica. Evo to je sasvim, gledaj, ovo je kao krov. Povod za ovaj dokumentarac bilo je otkriće keltskog naselja na vrhu Veliki vetren planine Juhor. Ova megalitska struktura, nesumnjivo, predstavlja rad nekog starijeg naroda u koju su utočište našli putujući narod takozvani Kelti. Todoru Pešterskom zapao je za oko kameni megalitni kompleks nalik onom u Stonehengeu. Međutim, kada je došao na tu lokaciju, zatekao je užasan prizor. Kamene stene razbacane su svuda naokolo, a teren oko njih poravnjan. Jednostavno, nije bilo više ničega od onoga kako je bilo u dokumentarcu. Upitajući prijatelja šta se ovde desilo, dobio je odgovor. Pre dve godine došli su neki, ne znamo ko, sa ogromnim džipovima, metalnim štanglama i sve su srušili do neprepoznatljivosti. Mi smo preuzeli neka amaterska istraživanja. Ove godine smo istraživali Rtanj i istraživali smo Juhor. Znači i na Rtnju i na Juhoru smo našli ono što nismo uopšte očekivali, bili smo šokirani. Znači, prošle godine smo prvi put pronašli dva megalita na Rtnju i bili smo presrećni. Ove godine smo pronašli preko 300 megalitnih blokova koji su formirali grad, neki koji je bio tu, i imali smo onda neke priče između nas šta je to bilo i kako je bilo. Onda na Juhoru smo otkrili tamo gde oni to zovu taj keltsku kao tvrđavu, to što nije keltska tvrđava, nego to je jedan ogroman keltski, da kažem, deo koji su oni koristili, ali koji je u stvari mnogo duži i koji je mnogo stariji. Znači, gde su obrađene magmatske stene, na Rtnju su obrađene krešnjaške stene, pazite, vamo su obrađene magmatske stene. Znači, magmatsku stenu obraditi je pet puta teže nego krešnjak. Isto u lepim blokovima imamo fotografiju, znači, evo, daću ti ja posle, pa ćeš pustiti neke od tih fotki. Znači, ono što, nažalost, ne mogu reći, to je ne mogu nikome reći gde se nalaze oni. A sad ću vam reći zašto. Sad ću vam reći zašto. Zato što kad se bude reklo i saznala javnost gde je to, oni koji slušaju ovo, a koji su, da kažem, iz noći svaroga, oni će sve uništiti. Znači, evo, sad ću vam reći, čovek koji je pronašao te keltske konjanike na vrhu Velikog vetrena. Šta je to? Pa pronašao je jedan čovek, da kažemo, najveći nalaz svih keltskih stvari u Evropi. Čovek je našao 14 konjanika sahranjenih sa kompletnom opremom vojničkom, sa kopljima, sa žvalama konja, sa mačevima, sve zajedno. I pozvao je arheologe, naravno, čovek je pošten, i to su odneli, to je u Jagodinskom muzeju, čak i mislim da i u Narodnom muzeju u Beogradu. I to je najveći nalaz keltski. I onda odjednom postalo, pazi, pošto se smatralo do tada da na Juhoru nikada nije bilo Kelata. Odjednom se shvatilo da je tu bila njihova cela ova, kako se zove, tvrđava i grad. I onda su posle našli preko 25 gradova na Juhoru.
Sad zamislite vi. 25 gradova na jednom. 25 gradova, na svakom malom vrhu na juhru je bio grad. E sad pogledajte ono što sam... A šta je sa tim nalazima, pošto za to nigdje nije bilo niti u medijima, niti bilo je, bilo je u medijima, bilo je jako puno u medijima. Ja sam to naprimjer saznao iz novosti. Bilo je u novostima, bilo je u politici. Nije prodano, pošto uglavnom ne, se sve nije, to proda za inostranstvo. Nije, zato što su došli arheolozi i bila stvarno velika grupa i onda ne može, znate, kad to... Ovi nalaze amaterski, ovi, da kažem, ovi kako su kopači zlata, onda oni to rasprodaju. Pa i država rasprodaje. Pa dobro, da, i država rasprodaje. Ali radi se o tome da ovaj je tada taj čovjek pozvao bio ekipu RTS-a, onda je ekipa RTS-a snimila jednu emisiju, imate na YouTube-u, mislim da je ovaj Raša Popov radio, zove se valjda Keltski konjanici ili konjanik, tako nešto. Onako je radio obrazovni program RTS-a kao neku emisiju zabavnu za decu. I tu dok su oni to bile, ta ekipa RTS-a i to, taj Toma koji je našao to, on je okolo išao čisto ovako malo da istražuje još i zamislite, on u jednom šumarku nađe još jedno koplje, taj džigit, taj kako se zvao, kratko koplje keltsko, i malo dalje na jedno 200 metara nađe ovaj megalitsku pećinu. Znači, nešto veoma slično Stonehenge-u, znači dva megalita lepa ovako širine, ne znam, 70 cm, visine 3 metra i odozgo na njima, razumeš, zadnja pozadina isto, odozgo veliki ovaj, poklopac od 20 tona. Prilike. I on je ušao u tu pećinu, koju su oni posle nazvali Druidska pećina, u tome, toj emisiji, i u toj pećini je našao ćup, nedirnut keramički ćup koji niko nije dirao hiljadama godina, i je to vjerovatno iz okoline ovi meštani, ovi su znali da je to bila sveštenička neka ritualna pećina. I on je taj ćup uzeo i taj ćup isto dao, mislim da je u Narodnom muzeju. Cela, vjerovatno pepeo neki bio ritualni ili neke biljke su palili. I ja sam sa Tomom pričao ove godine i on mi je rekao dođi da ti pokažem. Ja sam najviše išao na juhor zbog te druidske pećine da bi osjetio energije mesta i da bi vidio šta se tu dešavalo. Ovo, on mi je rekao nema više toga. Ja kažem kako nema? Kaže, došli su pre dve godine neki, ne znam ko, sa ogromnim džipovima i sa ogromnim štanglama metalnim i sve su srušili. Mogu da ti pokažem gde, ali to više nije to. I mi smo došli i tamo je sad jedna hrpa kamenja pobacano, koje je polomljeno, koje više nije to. Tako da ćete me razumeti zašto vam neću reći ove podatke, jer oni će i to uništiti. Zašto? Znači, kako može u jednoj Srbiji na juhoru da bude nešto što je kao Stonehenge? Razumete? Uništavaju ti dokaze tvoje vedske istorije.